Jeste isplanirali da budete ovde u Oazi Mira ili možda na nekom putovanju? Ili nećemo putovanje jer ja radim, ali Oaza Mira da. Nama bukvalno sa ovim ne treba ništa. Šta je, gde da idemo, šta da radimo? Veselje, veselje, a? Jel? Linija. Kvalitetan seks. A, dobro. Mora seks da mora da bude, ne da bude seks, nego da se vodi ljubav. To mora da bude emotivno, to mora da bude i strastveno. Svaki dan različito, u zavisnosti od raspoloženja i situacije. Moraju da se isprobaju sva mesta. Mi ste ovde probali... Pa da ti kažem, ovaj voćak mi sad onako deluje skroz primamljivo. Pa dobro, nam na uzvišenju je šta pa nema, ko da vidi. Ali ove stepenice su skroz... Pričam ja, Mariću! Vidi Mariću domaćina, što goni 2 miliona maraka ispred sebe, a 2 miliona ostaje oko sebe. Mariću! Mariću! Pričam ja! Okej, okay, samo ti kažeš. Dobro. Za razne stvari. Tako da šalim se ja malo, ali kada volite nekog... E, poenta života je... Okej! Ovde kao da je neko umro. Sad ću da vidim. Dobar dan. Izvinite, je li bolovao mnogo? Kako to odjedare? Niko mi ništa nije javio. Iznenadine čovjek. Nije mu ni vreme, ali tako... Sudbina. Gde je on sad, je u crkve? Eno ga u gostinsku sobu, uređuju ga. A šta učini? Milomir, ti si Milomire, Milomire u selu Kukljin. Joj, kako ću da gledam tebe? Moram da skinem kapu kad pevam tu pesmu. Ajde, izlove. Moje, ne dam na te, ne dam na se, gde god prođoh, gde god odo. Ti si sa mnom mutna vodo, gde god prođog, gde god odo. Ti si sa mnom mutna vodo. Šta me snađe? Će ovu imovinu da nasledi, bi se obrado kad bi me vido. Ja sam najveći ubica u Srbiji. Pomozite, imamo lekare. Imamo lekare odmah, pomozite. Eto, kažem, ima Boga, nikada više da se ne vrati, nikada više nikom da se ne desi. Ne priznaju ni policiji, ni tužilaštvu, ni sudu. I kad su osuđeni, oni kažu da su nepravedno na pravdi Boga osuđeni. Međutim, ja sam za njih i vladika i psihijatar. I ako se meni ne ispovedaju, oni nisu živeli. Meni su se nekad javljali razne kriminalci. I sad javlja se jedan čovjek, kaže... Gde si ti kurva? Sinovac. Ko sa milicijom ore taj dupetom drlja? Ti si se uživeo u tu ulogu, ta uloga prvo tebi ne leži. A u mamu ti jebem kurivnu, pa tebi malo srpskog kurca, idem ja da je jebem mater. Što jebi ga, šta sad? Ko? To što ti radiš, to ne valja. Onako mator, pa si ti mater tako matorom.